Danas ću vam pokazati rad na Samsungovoj mašini. Imamo jedan problem. Znači, vi upalite i ona stoji, evo tako, spremna za rad. Stavit ćemo, ne znam, bilo šta, evo, stavit ćemo vrtnju, jer šta se dešava? Evo, recimo, stavit ćemo samo centrifugu. Ona krene, pali pumpu, pumpa radi, ali ne radi motor, odnosno ne okreće bubanj. Eto. I to je to. I ona će tako stajati satima. Sad ću vam pokazati da uđemo u test mod. Stavit ćemo ju na test mod. Stisnete ova dva. Držite i upalite. Ona je sad u test modu za testiranje. I sad ovako, obrtite ovaj tu programator. Dok vam ne pokaže test, ovo je spin, može i za spin, sve jedno. Ali stavit ćemo ga na test. I stisnete play. Dobili smo grešku. E3. Što znači da su četkice na motoru, odnosno da elektromotor ne kreće i da su četkice na elektromotoru u problemu. Četkice nam se nalaze tu, nagnete mašinu, ovo je od kopča treba. Tu imaju vijke. 5,5 mm. Izvadite van. Ova je još dosta dobra. Da vidimo drugu. Kakva je druga? Obično jedna bude bolja, druga lošija, ovisi kako se troši. Ovo je nešto malo komplicirano. Aha. Normalno da ne radi. Evo ga. Ništa. Idem pronaći četkice. Kupi iz druge ili ovdje ugraditi grafite. Dat. Pa ćemo probati. Tu su nove četkice. Samo je boja drugačija na kućištu. Ali su iste. Ćemo to ugraditi pa da vidimo. Ovdje vidimo da je kolektor je dobar. Nema po sebi neravnina i graba. Kolektor je super. Sad ćemo ubaciti četkicu. Ima ove pinove na koje sjedne.
Četkice su 10 eura. Stvarno ništa. Da dobite novu mašinu. Da vam još malo posluži. Pa ćemo sad to zašrafiti drugu pa ćemo probati. Evo. I sad ćemo probati. E tako, da vidimo šta smo postigli. Znači držimo ova dva. To je option i delay end. Sad smo u test modu. Znači ovo krećemo dok nam ne dođe spin. Evo recimo spin. Da vidimo. Krenula je. Ha, ljudi, radi. I sad će tu pokazivati. Sad je na 400 okreta ide. Pa kad dođe na 800 bude se palilo do 1200. Sad je 800. Sad je 1000. Sada je 1200. Sad ćemo joj prebaciti na test complete, pa da vidimo kako će napraviti kompletan test. Znači kompletan test. Dok vam piše tu teste. I start. Prvo će uzeti vodu i odmah krene vrtiti pomalo. To je test da vidi se da li sve funkcionira. Klasično paljenje, upalite je samo, da dođemo na programe. Stavit ću quick wash, 15 minuta, da vidim da li će ona bez deterđenta i bez ičega, da li će krenut raditi. Sada bi trebala početi uzimati vodu. Uzima vodu. Malo zraka ima u cijevi, ali dobro. Uzima vodu. Mašina radi normalno, ljudi. Uzima koliko je treba vode. Pere. No, sad je na 4 minute. I sad je ušla u završni dio programa. Evo ide na centrifugu.
I vidite, ekipica to radi. Ja sam zadovoljan. Nemojte zaboraviti like, subscribe. Ako sam vam uspio pomoći, nemojte zaboraviti, možete sve, ljudi. Malo samo truda i gotovo. Ovaj popravak je 10 eura. 11, ok, koliko će dvice koštaju. Samo malo truda. Ništa. Čuvajte se, držite se, budite im pozdravljeni i bok.